rumunski master iz matematike održao se od 27. februara do 4. marta u Bukureštu. Srbiju je predstavljao šestočlani tim. U timu su bila četiri učenika matematičke gimnazije koji su osvojili dve srebrne, jednu bronzanu medalju i jednu pohvalu. Sa mnom su Gvozden Lapčević, Vukašin Pantelić i Aleksandar Višnjić. Učenici matematičke gimnazije koji su učestvovali na ovom takmičenju i koji su osvojili nagrade na njemu. Mateja Vukilić, koji je osvojio srebrnu medalju, nije mogao da dođe. Aleksandre, ti imaš zanimljivo iskustvo na ovom takmičenju. Možeš li nam ispričati koliko si ti zadataka rešio? Ja sam rešio samo jedan zadatak. Poenta je u tome što je to zapravo bio najteži zadatak. I generalno krivo zato što kao tim nisu se baš našli na ovim lakšima. Ali opet ujedno mi je drago zato što ekipno osvojili smo četvrto mesto. I to je zapravo veliki uspjeh za Srbiju. Na koja međunarodna takmičenja planiraš da ideš ove godine? Planiram da idem na Balkanijadu i Olimpijadu iz matematike. Balkanijada će biti u Turskoj, Antalija. I u Japanu će biti prava olimpijada. Pored toga planiram još da se takmičim iz programiranja. Tu će, olimpijada će da bude u Mađarskoj. I volio bi da opravo da se plasiram na sva tri. Da li je to previše za jednu osobu, to jest da li je to preveliko opterećenje? Ja mislim da nije, zavisi kako stvari postave. Kako se nosiš sa tim i kako organizuješ svoje vreme? Ja mislim da se nosim prilično dobro. Uglavnom vežem minimum 4 sata dnevno. Uz to naravno stižem i ostale obaveze, pre takmičenje uzimam slobodne dane i tu mogu i po 10 sati uzastopno da vežbam. Kao, moram spremati za takmičenje, kao, samo je tako efikasnije. U osnovu, meni matematika prilično zanimljiva nauka. I ja baš volim da radim. I često samo volim da maštam jednostavno. Ja nauku vidim i kao neku vrstu umetnosti. I volim da pravim tu povezanost neku. I zato mi je veoma drago. Gvozdene, ti si treći razred i prvi put si učestvovao na ovom takmičenju. Možeš li da nam objasniš kako je to takmičenje? Pa, to je jedno od najtežih međunarodnih takmičenja iz matematike. Radi se dva dana po 3 zadatka, 4 i po sata. Znači, ukupno 6 zadataka, 9 sati. Ove godine su bili naročito teški zadaci, što ja mislim da je bilo ok da se kaže da ovo je jedno od najtežih takmičenja međunarodnih ikad. Ja lično sam zadovoljan kako je to sve prošlo. Kao ekipa smo se baš dobro plasirali, bili smo četvrti i zbog toga mi je posebno drago. Osvojio si srebrnu medalju, a bio si veoma blizu da osvojiš zlatnu. Koliko zadataka si tačno uradio? Pa ja sam u potpunosti rešio dva zadatka od šest, dakle prvi i peti, ali sam imao dosta poena na zadacima koje nisam rešio, imao sam otprilike pola poena na drugom, četvrtom i šestom, tako da sam u zbiru imao dosta veliki broj poena, tako da sam bio dobar. Koliko ti znači što si učestvovao na ovom takmičenju? Pa meni pre svega puno znači zato što Srbija nije učestvovala uopšte na ovom takmičenju prethodne dve godine i drago mi je da sam imao priliku da predstavljam Srbiju i matematičku gimnaziju. Takođe mi je naravno drago što sam ostvario dobar rezultat i nadam se da će sledećeg godina biti još bolje. Da li su ovakva takmičenja dobri treninzi za odlazak na najprestižnije međunarodno takmičenje, to jest međunarodnu olimpijadu koja će se ove godine održati u Japanu? Pa svakako jeste dobar trening, mislim. Jedna od stvari koje ljudi uglavnom ne uzimaju u obzir kod priprema za takmičenje je psihološki efekat i kako se čovjek pripremi, recimo, dan pre takmičenja, šta tačno radi. I meni je uvek veliki izazov kad idem na neko međunarodno takmičenje i onda ono, putuje se i sve to. Sediš tamo, svi ljudi su oko tebe iz raznih država i treba stvarno da čovjek razmisli kako će da se nosi sa tim svim dešavanjima i da se fokusira samo na zadatke, tako da svako međunarodno takmičenje je odličan trening. Vukašin Pantelić je maturant i osvojio je bronzanu medalju. Vukašine, kakvi su tvoji utisci o takmičenju?
Pa, za početak, zadovoljan sam medaljom. Moglo je to da bude možda i malo bolje, pošto sam prvi dan uradio odlično, čak najbolje u našem timu, iako su me posle Gvozdena i Mateja pretekli. Ali drugi dan sam malo lošije uradio, nisam uradio čak nijedan zadatak. Tako da moglo je vrlo lako da bude srebro, čak sam bio blizu da uradim četvrti zadatak, ali nisam uspeo. Ali svakako zadovoljan sam. A što se tiče ovako utisaka, pa ovo je jedno od najprestižnijih takmičenja matematičkih nakon Međunarodne matematičke olimpijade. I veoma mi je drago što sam učestvovao, posetio novu državu, upoznao se sa nekim novim ljudima i družio se sa, pre svega, mojim drugarima iz Srbije. Kolegama. Kolegama, da. Koliko je bilo takmičara i koliko država je učestvovalo? Učestvovalo je 16 država i oko 100 takmičara. To su uglavnom, na ovo takmičenje se pozivaju uglavnom države koje su poznate po svom matematičkoj istoriji, na primer, uvek su najjače države se pozivaju, zato i Srbija među njima, tako da je uvek teško, tako je bilo i ovaj put, i zato su ove naši uspesi još bolji. Uopšte nije lako osvojiti medalje na ovom takmičenju. Vukašin i Aleksandar su učenici 4. D odeljenja. Za kraj, možete li nam reći šta planirate da upišete nakon matematičke gimnazije? Ja planiram da upišem matematičku fakultet u Beogradu. Ja mislim da vam baš dobar, jedan od najjačih u Srbiji. I mislim da otvara mnogo vrata ka daljem životu. Takođe, planiram da upišem matematički fakultet u Beogradu. Naši vršnjaci, pogotovo oni najbolji na takmičenjima i iz nauka, uglavnom žele da odu u inostranstvo, na primer, u Ameriku ili Englesku uglavnom, ali ja mislim da mi u Srbiji imamo, pogotovo za decu iz matematičke gimnazije, ETF i matematički fakultet su fakulteti koji mogu da vam pruže mnogo znanja i ja mislim da uopšte nećete zaostati za onima koji odu u inostranstvo, tako da takođe matematički fakultet. Takođe bismo hteli da se zahvalimo Telekomu što nam je omogućio da učestvujemo na ovom takmičenju.